Svaki dan u agenciji nosi male pobede, a nakon 365 takvih dana one postanu velike, značajne. Zbog toga smo želeli da jedni drugima odamo malo priznanje za svaku godinu provedenu u našem timu. Za godišnjicu dobijemo personalizovani GIF stiker koji oslikava naš humor, interne fore, osobine ili uzrečice. Napravili smo ih toliko da možemo bukvalno da vodimo komunikaciju samo stikerima. Koristimo ih svuda, pretražujemo po specijalnom hashtagu, delimo, a neretko neki od njih nastave da žive na storijima i u komentarima eksterno. Pored stikera, svake godine tu je i poklon koji nosi poruku, a ima i upotrebnu vrednost. Znamo, sve je novo i nije ti lako. U redu je da napraviš predah i popiješ nešto što osvežava ili zagreva, na tebi je. Ako izguraš ovu godinu, sve ide lakše, a pod kišobranom simbolično možeš da se skloniš na sigurno. Radiš u agenciji 3 godine, očigledno ti fali daska. Evo jedne kvalitetne na poklon. Samo ti znaš šta sve nosiš na leđima, ali sada to možeš lepo da spakuješ i organizuješ. 5. godišnjica je znak da si potpuno prigrlio homepage, a i agencija će grliti tebe. Možda je vreme za mini odmor. Spakuj se, uživaj, pa nam se vrati. Čeka nas još mnogo zajedničkih godina. Ali svaki jubilej donosi nešto posebno. Personalizovani poklon koji je kao mali dokumentarac o slavljeniku. Naše fore, navike, rituali, sitnice koje prepoznajemo i slavimo. Poklon je uvek poseban i ne postoji šansa da dve osobe dobiju nešto isto, jer svačiji karakter oslikava priču na drugačiji način. Za 10. godišnjicu govorimo o dugoj vožnji, zato su i pokloni simbolično putovanje, slobodan dan i džeparac. Ovo je ekipa koja svojim radom i posvećenošću čini naš tim onim što jeste. Zato ovom jubileju pridajemo poseban značaj i uvek sa nestrpljenjem iščekujemo utiske i fotke sa tog putovanja. Ali ovo je samo početak, kod nas se priča uvek nastavlja. Za nas su godišnjice više od datuma. To je moment da zastanemo i osvrnemo se na svakog pojedinačno. Odamo mu priznanje i na simboličan način obeležimo deo puta koji je pređen sa nama, rame uz rame. I zato je baš svaka priča vredna slavlja.